Wow, kakva lepota! Kako će to biti ukusno? Što? O, da, i sve ovo je za mene nevjerovatno! Da, sjajno. A ne i tu se ni posrećilo. Jadan? Vama je smiješno, jel da? Šta je, jeste se uplašili? Ma dajte, opustite se. Sad ću probati svoju porciju. To je sjajno. Uvaljat ću lizalicu ovim kuglicama. To je sjajna kombinacija. A sad ću napraviti balon, gledajte. Bilo je zabavno, jel da? Ma ništa posebno. A momci, gledajte sad mene. Sa naočarima će biti zanimljivije. Dakle, probat ću. To je zaista ukusno. Da, poješću još i još. A sad će biti balon, gledajte. Da, to je prava veličina. Ups. Samo ne to. Balon je pukao i sad je sva žvaka na meni. Kako je to neprijatno. Fuj. Sklonit ću to. Zak, hajde, sad ti. Da, jedva čekam. Ej, šta je to? Sklonite ruke! Sam ću to sve pojesti. Dakle, počet ću. Društvo, bili ste u pravu, to je zaista jako ukusno. Obožavam žvaku. Žvaćem. Malo je teško za žvakanje. Ovo ću baciti. Ispustio sam. Ok, još jednom. Da. A sad ću baciti nekoliko žvaka. Pa dobro, nema veze. Imam još puno žvaka. Kako je to zabavno. Oduševljen sam. Nikad mi to neće dosaditi. Što? Zar sam već sve pojela? Ostala je posljednja. Dobro je. A sada mogu napraviti balon. Jeste vidjeli koliki je? Jao. Ups, izgleda da nešto nije u redu. O ne, šta smo mi krivi? Uj, to je jako odvratno. Baš mi je žao što sam dobila najmanju porciju. Šteta. Wow. Njum. Ej, skloni se od mene i moje porcije. To nije za tebe. Da vidimo šta je to. Obožavam čokoladu. Šta? Da, pogledajte. To ja zovem prava sreća. Šta je, Janice? Ne žuri, ja počinjem. Moja porcija je jako slatka, sad ću je probati. To je divno, baš mi se sviđa. Što, zar sam već sve pojela? Ne, nisam. Na dnu je ostalo malo čokolade. Da, kako slatko. Šta je bilo za? Imaš brkovi. A ovako? Janice, žao mi da ti kažem to, ali sad je još gore. Pa šta je to? Kako da sklonim to? Prestanite da se smete. Hajde, Zak, sad ti. Dobro, vrlo rado. Koristit ću štapiće. Obožavam čokoladne nudle. Čekajte, došla mi ideja. Šta ako dodam malo mlijeka? Da, to je odlična ideja. A preko ću sipati šlag. Ovako. Napravio sam čokoladni koktel, sad ću ga probati. Baš je ukusan. Popit ću sve do kraja. Ups. Da si vidio sebe, Zak, jako si smešan. Dosta, sada ja. Konačno ću probati svoje ogromno jelo. Jedva čekam. Divno. Ove čokoladne nudle su prelepe. Samo štapićima je baš dugo. Rukama će biti mnogo zgodnije i brže. Da, tako je mnogo bolje. Mogu da jedem to do kraja života. To je jako ukusno. Ne mogu da se zaustavim. Ostalo još. Jao, Nate, zašto to radiš? Ne brinite, sve pod kontrolom. To je smešno.
Šta je bilo? Ruke sam oslobodio. Kako lepe nudle. Želim još. Jao, samo što ne mogu da dohvatim. Ljudi, treba mi pomoć. Jadan, dobro, ja ću ti pomoći. Eto, izvoli. Hvala ti, Janice. Ti si super. Jao, Nate, izgledaš odvratno. Šta je to? Najkiseliji bombone na svetu? Oho, neverovatno. Jadan ja. Janice. O, ne, samo ne to. Zašto sam baš sada morala da dobijem najveću porciju, to nije fair? Dobro, ne brinite, ja ću početi. Lako ću pojesti jednu bombonu i hvatam. Da. Kako je ovo kiselo? Da si vidio svoju facu, izgledaš presmešno. Jao, setio sam se gde je sada moj red. Kako se plašim, mamice. Ne, bio si u pravu, to je mnogo kiselo. Prošlo je, idemo dalje. Čekajte, treba razmisliti. Ideja. Sipat ću sve bombone na sto, tako je. Da. A sad ću ih razbiti, kija. Eto tako. Još malo i još. Odlično, uspeo sam. A sada mogu probati. To je i dalje kiselo, ali može da se jede. Nastavljam. Jao, to će dugo trajati. Hajde da se igramo. Jao, pa koliko više? Šta, je li završio? Nije još. Ne mogu više da čekam. Otvori usta i jedi. Žvači to. Janice, zašto mi to radiš? O ne, kako kiselo. Eto, pomogla sam drugu. To znači da je sada tvoj red. Jao, tačno. Dobro, poželite mi sreću. Jao, to je zaista kiselo. Utrnulo mi je lice. Dobro, poješću više bombona. Držim se. Moram uraditi to, ja sam jaka. Mogu ja to? Jadna Janice. Hajde, verujem u tebe. Da. Upravo ste, ja mogu sve. Uradit ću to. To su samo bombone. Još. Joj. Što? Gde je nestala Janice? Drugari, tu sam. I šta je to bilo? Nemam pojma. Ljuti čips Doritos. Da, ja imam veću porciju, ali ne najveću. Ne, idem ja kući, čao. Zak, da li si se stvarno uplašio od čipsa? Ne, prestani da se smeješ, počni. Dobro. Ja imam samo jedan komad. Sad ću ga pojesti. Neće mi ništa biti. Ili hoće. Osjećam vatru. Dobro je, prošlo je. Uj, Nate, mogao si da se okreneš? Okej, sad je moj red. Jao, ja imam više komada. Nema veze, poješću to. Kako? Ljuto? I opet vatra. Jao, kad će to već prestati? Šta? Treba je ugasiti. Eto, drži se, sad ću ti pomoći. Da, kako prija. Baš ti hvala, Nate. Zak, sad ti. Ne. Jao, mamice. Kako da pojedem sve to? Okej, treba uraditi to što brže. Za sad je sve u redu. Ne, ipak nije. Joj, vatra. Drugari, mislim da se moramo sakriti. Šta? Zašto? Shvatam zašto Janice požuri. Ne! Sad ću ispeći barbike moje mlađe sestre. Samo da baka ne vidi. Zdravo, bako. Da, kako si te meni dobar dečko, imaš tako lepe obraziće. Ma šta se sa lutkom dogodilo? Zak, jesi li to ti uradio? Smislila sam na
napravite za mene jelo u obliku dinosaurusa? Naravno, ja čak znam šta ću da radim. Hoću da napravim tortu. To će se sigurno dopasti maloj Tari. Dakle, prvo mi trebaju kore fil. Sastavit ću tortu. Važno je staviti između svakog sloja što više fila. Tako je. Zatim ću odseći sve suvišno. Treba raditi sve pažljivo. O da, odlično mi ide. Preko ću staviti zeleni krem i treba sve to razmazati. Uradit ću to uz pomoć specijalne lopatice. Wow, kako lepo. Dodat ću još detalje iz marcipana. Ne smijem to jesti. Dakle, rep, šapice i lice. O da, a odozgo ću napraviti detalje od krema. Gledajte, to liči na bebu dinosaurusa. Kako slatko. O, da, sjajno. A ja sam odlučila da napravim kolač u obliku dinosaurusa. Dakle, prvo treba iseći oblike dinosaurusa, tako je. A zatim ću popuniti sve šarenom glazurom. Koristit ću crvenu, zelenu i belu. Eto. Sad ću to sve staviti u rernu. Gledajte, izgleda jako ukusno. Zak, kakvo je to čudovište? Ajoj. Ojoj, bako, zašto tako vičeš? Uplašila si me. To si ti mene uplašio. Ti si me još i udarila. Dobro, meni treba Nutella. Hoću da polijem masku Nutellom. To je odlična ideja. Gledajte šta će biti. Sipat ću što više Nutelle. Zatim uzimam M&M's bombone. I ukrasit ću masku bombonama. O da, to će biti baš moćno. To je to. A sad mi treba Oreo. Ovi kolači su tako ukusni. Stavit ću ih kao oči. Gotovo, uspeo sam. Moram da se udaljim na kratko. Zak, gde ćeš? Čudno. Dobro, Tara, možeš da probaš. Wow, koliko slatkiša. Probat ću prvo ovo jelo. To su kolači. Ukus je ekstra, ali suviše dosadno. A šta je ovde? Wow, pa to je torta. Ja obožavam torte. Sad ću da probam. Pravi užitak. A sad ću probati poslednje jelo. Opa, to je Oreo. Sad ću da probam. A sad ću probati sve ostalo. Dinosaurus! Ja sam opasan dinosaurus. Sad ću sve uništiti na svom putu. Bako, spasi me! Spasi! Stale su mi sve čokoladice. Gladna sam. Čekajte, li to moja Barbie? Šta radi kod šefa? Dobro, onda napravite jelo u stilu Barbie, jel može? Treba da razmislim. Dajte mi sekundu. Znam. Za početak ću napraviti testo. Brašno, šećer, jaja i mleko. Da. Promešat ću sve to. Ispalo je idealno testo. Iz njega ću iseći krug. Eto, i sklonit ću centar. Zatim uključujem rernu i stavljam testo da se peče. Ostalo je malo sačekati. Šta? Zašto me tako gledate? Nisam uspela da ubacim u rernu. Ajoj! Kako je čudna. A ja sam odlučila da napravim burger. Za početak ću napraviti pljeskavicu. Treba ispršiti. Da, sa dve strane. Kako lepo miriše. Zatim ću sastaviti burger. Lepinja, salata, paradajz, posle pljeskavica, sir i roze sos Barbie. Moja mala Tara će biti oduševljena. Posle stavljam salatu i pokrivam sve roze lepinjom. Ja nisam ništa smislio. Šta da radim? Znam. Došla mi jedna ideja. Svi znaju koktel Grima Shake iz McDonald'sa.
Sad ću samo da zalepim na njega stiker Barbie. Odozgo ću staviti šlag. I to je to. I obavezno treba dodati konfete. Ubacujem slamčicu i to je to. Sestra čak neće ni shvatiti da ona pije Grimace shake. Dakle, ja sam završio. Ja sam se vratila. Kore su mi spremne. Evo ih, gledajte. Sad ću preliti kore roze nutelom. Ispada tako lepo. Zatim sipam u centar plavi žele. O, da. Kako ukusno. To podsjeća na pravi bazen, jel da? Ali to još nije sve. Sad ću dodati detalje. Dakle, treba mi palma, stepenice, suncobran za plažu i dušek na naduvanje. Šta mislite? O, baš zanimljivo. Došla mi je zlokobna ideja. Meni treba barbika moje sestre, ali samo njena polovina. Druga polovina će biti u obliku ribe. Sada šaljem sirenu da pliva. A šef nije ništa primetila. Tajra, brzo probaj. O, jeste napravili sve ovo za mene? To je čak i Barbie. Što? Ju, fuj, to je riba, kako odvratno. Sad ću povratiti. De. Okej, šta je ovdje? Opa, roze burger. To izgleda super. I ukus je ekstra. Idemo dalje. Ovo je Barbie koktel. Čekajte, ili nije? Pa to je Grimace shake. Ne. Sad ću eksplodirati. To je bilo moćno. Moj plan je uspeo. A ja hoću McDonald's. Krenite. Okej, ja imam gotov pomfrit. Sad ću ga otvoriti. Sve sam prosula. Bako, izvini, molim te. Treba da budeš pažljivija, Tajra. Ja nisam namjerno. Dakle, stavljam pomfrit u toster. A sada čekam. Bako, a šta si ti smislila? Ja sam odlučila da napravim nuggetse, moja mila. A prvo umačem u brašno, posle u jaje i prezle. Pržim na tiganju. Sa dve strane do rumene boje. Odlično. Da, svaka mi čast. Šefe, kako vam se sviđa moje jelo? Izgleda dobro, ali ja pravim bolje. Okej, ja ću napraviti veliki cheeseburger. Wow, to zaista izgleda ukusno. Čekajte, miriše na izgorelo. Vreme da izvadim svoj pomfrit. Super ispalo. Eto, Zak, probaj. Baš brzo ste završili, svaka vam čast. Gde su naše jela? Već su kod Zaka? Kako cool. Hoću da probam prvo pomfrit. Nije loše, a šta je to? Opa, nuggetsi. Da, to je zaista ukusno. Sviđa mi se. Šta je ostalo? Opa, burger. To izgleda kao nešto što će mi se sigurno dopasti. Sad ću da probam. Pravi užitak. Ja hoću da pojedem sve do kraja. Znate šta? Sve mi se dopalo. Čestitam. Šta to znači da smo svi pobedili? Pa to nije zanimljivo. Hajde da izaberemo šta ćete da kuvate. Da vidimo šta je tamo. Super! Napravite mi tortu. Hajde, verujem u vas. Treba će mi kokice. A šta ste vi smislili? Pa ne znam, treba razmisliti. Znam. Treba mi pomoć mojih vilenjaca. Evo ih. Šta ste mi doneli za tortu? To je najlepši fil. Hvala. Opa, još i kore. Čak i bela čokolada. To je sve što mi je trebalo. Hvala mojim vernim pomoćnicima. Vidimo se na severnom polu. Šta? Prvi put vidim vilenjace? Okej, nastavit ću da kuvam. Pomešat ću učine i kokice i tečni marshmallow. Tako je, odlično mi ide. Hajde da sastavimo tortu. Iscedit ću na korofil. Zatim staviti drugu koru. Tako treba ponoviti nekoliko puta. Odlično.
A sad ću premazati sve filom. Ha, napravio sam zelenu jelku, ali treba dodati detalje. Napravit ću lepe zelene cvetiće kao ukras. Odlično. Sada ovo više liči na jelku. Hajde da dodamo zelene i crvene konfete. Wow, to izgleda divno. Liči na ukrašenu jelku, jel da? A sad ću od bele čokolade napraviti zvezdu. Miley, kako ti se sviđa moja torta? Super je, Santa, svaka čast. A ja sam odlučila da napravim tortu Sneška. Pogledajte kako ga sastavljam. Sad ću dodati kokos. On baš liči na sneg. Imat ću čak i šargarepu. Preslatko. A sada uzimam čokoladnog Santu. O, slušaj, liči na mene. Šta to radiš? Treba skinuti pakovanje i probati čokoladu. Obožavam, to je jako ukusno. Šta? Ne. Neću da budem na mesto ove čokolade. Dedo Mraz, šta vam je? Jeste se uplašili? Unutra sam M&M's bombone. To je baš ono što mi treba. Pogledajte kako je lepo ispalo. A sada uzimam mali oreo kolači. To će biti oči mog Sneška. Gotovo. Veoma lepo, Miley. Odlično si se potrudila. Šefe, a šta je kod vas? Ostalo je dodati ukrase. Torta je crvena, a od žele bombona ću napraviti mašnu. I ovo mi treba za ukras. Da, prelepo. Prijatno, mala. Wow, sve torte su jako lepe. Šta prvo da probam? O, ovaj Sneško je jako lep. Oduševljena sam. Wow, to je divno. Svaka čast. A šta je ovo? To je prava šargarepa. Fuj, mrzim povrće. Neću više. A sad ću probati ovaj slatki poklon. Wow, baš lepo. Unutra su čokoladne kore. Jao, to je mnogo ukusno. Takav poklon mi se sviđa. Šta? A ovo je jelka? Neverovatno. Jedva čekam da probam. To je veoma ukusno. Ova jelka je mnogo dobra. Dakle, izabrala sam pobednika. To će biti Deda Mraz. Hvala, Jess. Od uvek si bila na mojoj listi dobrih devojčica. Čestitam. Šta da smislim ovaj put? A ruka je pala ovde. Šta je ovo razglednici? O, kakao. Super, treba mi to. Imam dobru ideju. Treba mi samo mleko i čokolada. Pomešat ću u šerpi mleko i čokoladu. Ugreću to sve i promešati. Moja žena mi često sprema ovo piće posle teškog dana. Sipam to u čašu. Gledajte kako lepa boja. A sada treba dodati malo leda. Napravit ću nekoliko pahuljica. Tako je. Stavljam ih u čašu. O, čaša se zaledila. Previše hladno. O, Miley, šta si smislila? Hvala na mančmelu i poki štapićima. A već znam šta ću napraviti od toga. Pogledajte, zar to nije preslatko? A ja imam čokoladno mleko. Treba ga sipati u blender, dodati maltizers i kakao. Da, tako je. Ostalo sve promešati. O, da. Ispao je mnogo lep koktel. Sipat ću ga u čašu i ukrasiti sve šlagom. Šlag vole sva deca. Tako je. Preko ću sipati šarene konfete. Gotovo. Čekajte, a gde ste odneli moje mleko? Treba mi. Imam teglu sa nutelom, ali ostalo je baš malo. Treba sipati čokoladno mleko u teglu do kraja.
A sad ću sve promešati. A gledajte šta sam smislila. Sad će se sve dobro promešati. Savršeno. Wow, ukus je super. Obožavam KitKat. A moj koktel je spreman. Jess, probaj brže i reci ko je pobedio. Wow, to je baš ono što sam htjela. Jedva čekam da probam. Želim da počnem od ovog. To je kakao u tegli od Nutelle. Ukus je banalan. Dobro, probat ćemo još nešto. Wow, to je sneško od marshmallova i kakao. Super! Da, prelepo. Čekajte, kako hladno. Ne sviđa mi se tako hladno piće. A tu je nešto zanimljivo. Probat ću. Izgleda ukusno. I ukus je jako dobar. Odlučila sam. Pobeđuje šef. Da, pobjeda je moja. Priznajte, zaslužila sam to. Hvala, Jess. Odlično ste uspeli. Ostale posljednja čestitka. Šta ćete sada da spremate? Da, hoću. To je kolač. Hajde, počnite. Ja sam najbolja u tome. Sad ću vam to dokazati. Trebaju mi lizalice. Prvo ih treba istopiti. A kad se lizalice istope, sklonit ću štapiće. Tako. A sad ću naduvati balon. Tok će biti dovoljno. Umočit ću ga u karamel. Da, odlično mi ide. Deda Mrazu, hoćete mi pomoći? Šta treba od mene? Treba ohladiti. Naravno, majstor sam u tome. Hvala. Sklanjam balon i pogledajte šta sam dobila. A sada uzimam čokoladni kolač. Dodat ću malo filo odozgo. Stavljam slatku jelku i pokrivam karamelom. A preko ću sipati malo konfeta. Ispalo mnogo lepo, jel se slažete? Ja sam oduševljena. A gde leti kolač? Treba mi jedan. Nadam se da niste protiv, šefe. Smislio sam zanimljivu ukras. Jako volim svoje jelene koje me voze svaku novu godinu. Ali moj omiljeni je Rudolf. Ali nemojte nikome reći. Deda Mrazo, a da li možete da napravite sladoled u kornetu? Wow, nikad nisam vidjela to. Da, ispao je sladoled. Baš je lep. Hvala puno. Stavit ću sladoled na kolač, napraviti oči, uši i nosić. Wow, prelepo. A Jess, probaj brže. Da, kolači. Svi su tako različiti. Hoću da probam ovaj. Moj jezik. Zaledio se. Ne sviđa mi se to. A šta je ovdje? Wow, pa to je kolač u obliku jelena. Ukus je super. Sviđa mi se. A šta je ovdje? Kako slatko. Jedva čekam da ga probam. Tu je sladoled. Ekstra. Odlična kombinacija. Onaj ko je smislio to, pobedio je. To je mnogo ukusno. Da, pobeda je moja. Najbolja sam. To. A brat će napraviti kuću za svog zeca. Hajde da počnemo. Prvo ću uzeti lepak i sastaviti svoju kućicu. Tako je. Kao i svaka kuća mora imati zidovi i krov. A kućica će biti na 2 sprata. Super! Glory, jesi li već ovdje? Kako ti se sviđa? Ja sam već sastavila kuću. Treba dodati krov. Eto, sad je moja kućica sagrađena. A vreme je da je ofarbam. Uzet ću boju u spreju. Ljubičastu, naravno. Skoro sam zaboravila da stavim masku svom zecu. A sad ću popraviti to. Vidi, imam mini verziju za tebe. Da, sad si i ti zaštićena. Dakle, gdje sam stala? Tačno. Treba poprskati svoju kuću. Da. Kako lepa boja. Jako mi se sviđa.
to je to. Završila sam. Barbie, a šta je kod tebe? Jao, ne želim da moja Glory udiše boju. Draga, sakri se ovdje. A ja ću ofarbati tvoju kućicu. O, kako je slatka. Dakle, ja imam roze farbu. Sad ću sipati na svoju kuću. A ona će ravnomerno otići dole. Da, izgleda jako dobro. O, kako lepo curi. Nevjerovatno. Izgleda ekstra. Bravo, Barbie, svaka čast. Dakle, sada treba ukrasiti naše kuće. Ovdje će biti šargarepa. Stormy je obožava. A ja ću staviti sir. Vidim da ti se sviđa. Trudila sam se. Stormy, dođi kod mene. Pogledaj šta sam napravila. Eto, to je tvoja buduća kuća. Jel ti se sviđa? Odlično. Devojke, svaka vam čast, završili ste prvi korak. Vidim da su vaši ljubimci zadovoljni, a mi idemo dalje. Da. Moram napraviti lepo dvorište za mog zeca. Stormy obožava da šeta i diša svežim vazduhom. Dakle, prvo mi treba travnjak. Da, napravio sam svoju kuću. Izgleda super. Idem unutra. Da, ovaj travnjak će mi odgovarati. Mislim da niko neće biti protiv ako uzme malo. Ko je to? Komšinica? Čekajte. Šta je uradila? Čudno. Šta? Ukrala je deo mog travnjaka. To nije lepo. Dakle, travnjak izgleda super. A sad ću staviti ogradu da niko tuđi ne uđe kod nas. Super! A unutra kućice na prvom spratu će biti fotelja, isto. Na sto ću staviti vazu cveća, zatim televizor i puno slika. Tu će biti kamin, a na njemu knjige i cveće. A još treba dodati ormarić. Odlično je ispalo. Prvi sprat kuće je spreman. Stormy, kako ti se sviđa? Neoduševljena, vidim. Drago mi je. Čekajte, došla mi ideja. Stormy sigurno treba drugarica. Imam plišanog zeca za nju. Stormy, ne plaši se, to je samo igračka. Kako slatko. Prijateljili su se. A šta je to smislila Barbie? Ja sam napravila prvi sprat za svog pacova Glory. Gledajte, njoj se sviđa. Usput i ja sam sredila dvorište i napravila sam točak za nju. A ovu fotelju za dnevnu sobu smo birali zajedno. Devojke, prvi spratovi izgledaju divno, možemo nastaviti. A šta smislite za drugi sprat? Znam! Tu će biti kuhinja. Stavit ću dekor u obliku sira. Tu će biti stepenice. Ako Glory prođe kroz sve ovo, može da dođe do svoje hrane. Odličan lavirint, jel da? Meni se sviđa. Šta je to kod brat? Stormy, hajde da napravimo pauzu za večeru. Potrebne su mi slamčice. Uzet ću ih. Hej, a gdje su moje slamčice? To nije fair. Dobro. Mogu probati ovako. Baš je ukusno. Obožavam šlag. Odlično. Sada imam plastične slamčice. Zalepit ću ih na zid. Po njima će Glory moći da se penje. A ovdje ću staviti tepih. I staviti njenu posudu za hranu. A evo hrane. Glory je već ovdje. Ogladnila je. Dobro, možeš jesti. Prijetno, draga. Oho, a Glory je jako gladna. Pogledajte kako spretno prelazi sve izazove. Čestitam, stigla si. Ponosna sam na sebe. Moj drugi sprat je stvarno sjajan. Slažem se, Barbika, to je super ideja. I ja želim tako. Stavit ću hranilicu i pojilicu sa svežom vodom. Zatim ću ukrasiti sobu lepim tepihom i stočićem. Na njega ću staviti šargarepu.
Stormy, hajde ulazi. Hej, šta ti voliš da jedeš? U redu, sama ću te dići na drugi sprat. Wow, brat, uradila si sve što Stormy voli. Ovdje definitivno nikada neće biti gladna. Odlično ste se snašla, devojke. Idemo dalje. A na trećem spratu ću napraviti spavaću sobu. To ću staviti ovdje, ovo ovdje. Tu će biti tepih. Odlično. A tu će biti kućica za Glory. Ovdje će moći da se odmara. Sjajno sam smislila to, zar ne? Samo kako će stići na treći sprat? Nisam razmislila o tome. Ideja. Tu ima prozor, ali neće nam trebati. Bolje da stavim dimljak ovdje. Da. Kroz njega će Glory doći na treći sprat. Hajde, draga, probaj. Hajde, verujem u tebe. Bravo, a nisam ni sumnjala. Uspela si. To je zaista sjajna ideja. Tu ćeš moći da spavaš posle ručka. Da, ja znam šta moj ljubimac voli. I spava je super. Pa dobro, sad je moj red. A vreme da doteram treći sprat. Tu će biti ormarić. A na njemu radio. Moja Stormy voli da sluša muziku. I na krevet ne smijem zaboraviti. Hajde, Stormy, hoćeš da spavaš? Samesti se udobno, a ja ću uključiti omiljenu muziku. O da, i ja je volim. Ova pesma je super. A sad je vreme da obučem moj Stormy. Ima puno odeće. Ali treba će nam pidžama za spavanje. O, pogledajte kako slatko. Stormy u pidžami u obliku zeca. To je tako smešno. Spremimo. Počet ćemo sa picom. Nadam se da znate kako se sprema. Dobar izbor. Dugo sam radila u italijanskom restoranu, tako da ću brzo napraviti dobru picu. To uopšte nije teško. Glavna stvar je dobro umesiti testo. Pogledajte kako mi dobro ide. Testo. Najvažniji deo pice je sos. I naravno ne smemo zaboraviti na sir. Treba nam mnogo sira. Tako će biti mnogo lepše. Šta? Praviti testo? Zašto tako komplikovano? Može se uzeti gotovo. Sad ću iseći kobasicu. I sir. Stavit ću to sve gore. I pizza je spremna. Ja se slažem sa bakom. Sos je veoma važan. Ali bit će mnogo bolje ako sama spremim sos. Pogledajte kako ukusno izgleda moj sos od paradajza. I bitno je da je sve prirodno. Aha. Sad shvatam kako se pravi sos za picu. Treba samo da izmeljem paradajz u blenderu. Ništa teško. Jo, zaboravila sam na poklopac. Ali tako je sos odmah stigao na picu. Da, skoro sam završila. I ja sam skoro završila. Ostaje samo da ispečem. Ne smem zaboraviti na ukras za picu. Posle toga i meni će ostati samo da ispečem. To je to. Sve je spremno. Ostalo je još bukvalno par pokreta. Stavljam kobasicu, zelenilo i to je to. Pogledajte kako izgleda prava pizza. Kako lepo miriše. Nisam to očekivala od sebe. Kate, vreme da probaš. Konačno ću lepo da jedem. Šta je to?
Zašto su ovdje tako veliki komadići kobasice? Ne, ovaj užas neću ni probati. Fuj. Wow, pizza sa druge strane izgleda mnogo lepše. Pogledajte kako se proteže ovaj sir. U redu, dosta priče, vreme je da probam. O da, to je prelepo. Ostaje da probam posljednju picu. Također je mnogo dobra. Domaća. Ne znam nikoju od njih da izaberem. Mada koga lažem, naravno da znam. Pizza Kuvara Betty je najbolja. Nisam ni sumnjala u to. Odmah sam vam rekla da ću pobediti. Šta ćemo da kuvamo ovaj put? Želim ukusne palačinke. Savršen desert. Lako. Betty gleda i uči. Ja? To vi gledajte i učite od profesionalca. Ne, učiti treba od mene. Ja sam starija. Da li ste opet zaboravili na mene? Opet sam ostala sama. Pa vidjet ćemo ko je najbolji. Da, vidjet ćemo. Ja sipam mleko mnogo bolje. Gledaj. Oho, kakva moć. Pitam se da li ću ja moći tako? Ups, nije uspelo. Pogledajte kako treba razbijati jaja. Radim to kao pravi ninja. Pa šta? A ja kao pravi borac. Pa ne, neću da se povredim. Iskoristit ću tanir. To je bezbedno. Mislim da ste preterali sa brašnom. Svakako je moje testo bolje. Umutit ću ga specijalnim uređajem. Pa šta? Zašto ti uopšte trebaju ruke? I meni treba brašno? Ups, malo sam promašila. Pa dobro, a promešati mogu i rukom. Da, zaista ruka je baš udobna stvar. Dobro mi ide. Ja sam skoro završila. Svaka mi čast. Kate će biti oduševljena. Baš dosadno. Vaše palačinke imaju baš dosadnu boju. Moje će biti drugačije. Gledajte. Par pokreta. I plava boja je spremna. I oblik vam je baš dosadan. Moja palačinka će biti u obliku Hagi Vagija. Baš je lep. Ojoj, šta je to? Meni se moje palačinke više sviđaju. Preostalo je samo dodati javorov sirup i malo margarina. Ovo izgleda mnogo bolje. Jo, umorila sam se. Oho, svi ostali su skoro završili. Betty je napravila baš lepe palačinke. Moram da požurim. Izgled nije gladna stvar. Kate, uveravam te da je moja palačinka najukusnija. Unuko, sve je spremno, možeš da probaš. Jess, rekla si da je tvoja palačinka najukusnija. Jesi li sigurna? Izgleda odvratno. Izgorela ti je? Ne, neću to jesti. Ali palačinke u centru izgledaju veoma lepo i ukusno. Jao, kakav miris.
A ukus je još bolji. Sanjala sam o takvim palačincima. Kakva je to lepota? Like za originalnost. To je Huggy Wuggy, da. Sad ću da ga probam. Ukus ovih palačinjaka je također mnogo dobar. Opet ne znam kome od njih da dam pobedu. U redu, neka baka ovog puta bude pobednik. Napravila si veoma ukusne palačinke. To, ja sam rekla da sam ja majstor za palačinke. Ovaj put želim veliki i ukusan sendvič. Šta? Misliš hleb sa namazom? Biće ti hleb. Najvažnije je staviti što više povrća. Tako će biti zdravije. Uzet ću luk, paradajz, jer je povrće mnogo zdravo. Imaju puno vitamina. O, tost je spreman. A to znači da je tvoj sendvič također skoro spreman. Dodat ću sos, salatu, povrće i naravno sir. Mislim da izgleda super. Što? Povrće? Ma kome je potrebno to? To je baš dosadno. Najbolja hrana je čokolada. I obavezno ću dodati marshmallow. A umjesto ružne salate ću iskoristiti slatke gumene bombone. Baš je cool. Čokolade i marshmallowa ne može biti mnogo i Kate to sigurno zna. Mislim da sam napravila baš originalan sendvič. Da, Jess, slažem se. Običan sendvič, to je stvarno baš dosadno. Sad ću vam pokazati šta je zaista dobar sendvič. Moj sendvič će biti sa jajem, povrćem, sosom i bit će mnogo velik. Pogledajte ovog monstruma. To je sendvič jagnje. Kate će sigurno biti oduševljena. Wow, sve izgleda vrlo ukusno. Ne znam ni šta da izaberem. U redu, počet ću od sredine. Ukusno je, ali zašto ste stavili toliko luka? Mrzim ga. Fuj. Neću da ga jedem više. Ali luk je veoma zdrav, unuko. Šta je ovo? Ne volim škampe. Ni masline. Šta ovdje još je luk? Fuj. Sve što najviše mrzim. Odvratno. U redu, od toga ću pojesti samo šunku i sir. Sve ostalo ne volim. Jao, zašto moram sama da spremam? Ali sad je to veoma dosadan sendvič. Jess, ostala si samo ti. Šta? Šta je uradila sa mojim jelom? Ovaj sendvič izgleda cool. O da, Jess, kako si znala da volim čokoladu? Jao, to je prelepo. A umjesto salate žele bombona? Jess, čestitam, ti si pobedila ovog puta. Da, konačno. Super. Spremite mi tortu u obliku lutke. Možete izabrati svoju omiljenu princezu, šta god želite. Ako ste spremne, možete da počnete. Stavit ću lutku u tortu. Noge moraju biti potpuno u torti. I ja ću raditi tako. A zatim uzimam šerpu i stavit ću čokoladu u nju.
A ja ću koristiti žvaku, sipat ću u šerpu, a zatim ću dodati malo brašna. Posle ću uzeti kutlaču i promešati sve to. Ovako, super! Moja čokolada se već istopila, baš je lepa i ukusna. Preliću tortu sa njom. Ovako. O da, kako lepo curi. Dodat ću još malo brašna unutra. Ovako. Promešati i ispalo je čokoladno testo. Treba ga razvaljati. Od njega ću iseći vrh za haljinu. Pažljivo. Tako. A vreme je da lutka proba deo svoje haljine. Zatim ću dodati malo detalja. Na primjer, čokoladne perle. O, da. I obavezno čokoladna krila. A šta dalje? O, tačno! Stavit ću čokoladni marcipan. Ovako. Od toga će ispasti suknja. Probat ću šta je napravila Tara. Šta? Melisa, kako si smela? Odlazi! Dobro. Uzet ću test od Huba Bube. Napravila sam na njemu lijep uzorak. To će isto biti haljina, ali roze boje. A sada detalje. I perle. O, kako lepo. Koristit ću žvaku. Tako je ukusna, obožavam je. Mogu praviti baloni, pa čak i perle. O da, divno. Super. Kako lepo miriše, predobro. Rado bih pojela sve to, ali moram ukrasiti tortu sa tim. I ja moram ukrasiti tortu mojim roze žvakicama. O, kako lepo ispalo. Tajra, samo pogledaj moju divnu princezu. Izvini, ne mogu da skinem pogled sa moje čokoladne princeze. Prelepa je. Opa, šta ste to napravili? Oho, Tajra, tvoja lutka je super. Sad ću odseći pače. Kako ravne slojeve. Obožavam čokoladne torte. O, predobro. O, šta je ovo? Čokoladna krila. O, to je ekstra. Sviđa mi se. Sad je red na Melisinu tortu. Odseći ću pače. Opa, a Melisa ima roze tortu. Probat ću. Ukusno. Mogu čak i balon da napravim. Ali pobednik je... Melisa, čestitam. Odmah sam rekla da je moja lutka bolja. Devojke, prestanite. Hoćete da čujete sljedeći zadatak. Spremite mi tortu u obliku dvorca. Mislim da već imate ideje. Hajde, počnite da radite. Super, sigurno ću uspeti. Tara, gledaj. Vidim te. Šta to radi? Oho, lomi kore, šta je to smislila? Hej, ne gledaj. Gledaj svoje posla. Pa dobro, napunit ću kalup roze glazurom. Ovako. O, da, kako lepo curi. A zatim ću uzeti kornet. Treba ga učiniti zlatnim. Uradit ćete uz pomoć jestive boje. O, prelepo. A zatim ću izvaditi čokoladnu kulu. Spojit ću to i dobiti pravu kulu od dvorca. Dodat ću detalje prozori. A, napravit ću ih od marshmallowa. O, kako je lepo ispalo. Sviđa mi se. Super! A ja sam već istopila čokoladu. Sipat ću je u kalup u obliku konja. Da, sklonit ću višak. Tako je. Za nekoliko minuta ću imati prelepog belog konja. Treba ga obojiti. Griva, rep i noge. Nabošću ih na štapiće i staviti u tortu. Odlično! Hej, Melisa, skloni se. Dole ću staviti roze trake, a preko će biti ringišpil sa konjićima. Samo pogledajte kako je to slatko. O, da, svaka mi čast. Melisa, ti sigurno nećeš moći tako. A šta? Kod mene je bolje.
Treba dodati šećernu vunu i spao je veliki slatki dvorac. Šef će biti ponosan na mene. Wow! A evo šefa. Pogledajte šta je kod mene. Oho, devojke, baš ste se dobro potrudili. Obe torte su divne. Probat ću prvo Melisinu tortu. O, tu je rozefil, sviđa mi se. A da li su kule jestive? O, da, jesu. To je ukusno. Ha, svaka čast. Dakle, sad je Tyra na redu. Da vidimo šta je tu. Tyra, tvoje torte je također ukusna. I to mnogo. A jesu konji jestivi? Da, to je bela čokolada. Super, Tyra, ti si pobedila. Ovog puta zadatak je još zanimljiviji. Napravite tortu u obliku buketa. Sigurno ćete uspjeti, verujem u vas. Okej, došla mi ideja. Počet ću od torte. A kod mene je veća torta? Uzet ću čokoladni fil i stisnuti ga na tortu. Ovako. Super, ostalo je sve razmazati. Odlično. Ovdje je ostalo malo fila. Poješću ga. Melisa, šta ćeš ti da radiš? Ja ću imati najlepšu tortu. Počet ću od roze fila. Aha, sad ću sve to razmazati. I super. Zatim mi treba marcipan. Hej, Tyra, ja sam to prvo uzela, daj mi. Sad ćeš pocepati to. O, dobro je. Dobila sam veće pače. Tog će mi biti dovoljno. Pokrit ću tortu, odseći višak i... To je to. Ali višak neću bacati, jer od ostalog marcipana mogu napraviti lep ukras za tortu. Melisa to sigurno neće moći. Otkud znaš? Ja ću ukrasiti tortu cvetićima od fila, to je još bolje nego marcipan. Ozbiljno? Onda ću ja iseći krugovi od marcipana. Ovako. Da, tako su lepi. Sad ću roze krugovi staviti na beli, ovako, i spojiti to sve zajedno. A sada gledajte šta će biti. Aha, još malo i... ispala je divna ruža. Izgleda kao prava. Melisa, šta misliš? Pa nije nešto. Ja imam ne tortu, već tašnu sa cvetićima. Prelepa je. Wow! Zadovoljna sam. Ali moje torte je svakako bolje od tvoje. Hej, ne! Šta si uradila? Melisa je slomila moju tortu, pokvarene. Hej, i ti si moju uništila. Prestani! To ti prestani, ne!